Dobar dan, petak je i dan za moj live. Ja sam Zvezdana Milojković i živim i radim u Italiji. Iz malog sam mesta kraj Petrovca na Mlavi. Ovaj period mog života na neki način me vraća u detinjstvo. Onda kada sam bila ismejavana od prijatelja, školskih drugara, od svih onih koji su me svakakvim imenima nazivali. Ja sam tada bila dete, nisam znala kako da se postavim prema tome. Ja osjećala se tužno i jadno, osjećala sam nezadovoljstvo, osjećala sam se veoma loše, niskog samopouzdanja i živjela sam dobar deo mog života po tim šablonima da ja nisam vredna, da ja ne umem ništa, da jednostavno nisam osoba koja treba da živi svoj život. I onda kada ti se desi preobražaj života, kada se dogodi da ti zdravlje ode u aut, onda shvatiš da postoji i druga strana medalje, da postoji i drugačiji način života, a ne samo po tim šablonima, programima koje smo pokupili iz detinjstva i školskih dana, pa nešto i usputno kad smo se spojili sa partnerima, evo mi žene, kada smo rodile decu, jednostavno smo se izgubile, ne znamo više ko smo, mi smo samo nečije supruge, nečije majke, nečije bake, a gde smo tu mi? Gde smo mi? I šta smo to mi učinile za sebe? Ovo čemu ja vama govorim nije egoizam. Ja vas ne teram da zavolite sebe da biste gurali od sebe svoje najmilije. Apsolutno ne. Ja vama govorim o nečemu totalno drugačijem. Jel neko ko zavoli sebe, ko nauči da poštuje i ceni sebe, itekako zna da ceni i poštuje i sebe i sve oko sebe, pogotovo svog bračnog partnera, svoju decu, svoje unuke, roditelje ako su vam još živi, braću, sestre, prijatelje, pa čak i one koji se ne smatraju vašim prijateljima, svakog od njih razumete i u svakome tražite dobro, jer vam je fokus, taj fokus, famozan fokus, pogled vam je na lepome, na pozitivnome, na zahvalnošću. I gledam istu sliku koju sam nekada gledala iz školskih dana. Danas hoću samo to da napomenem, mene to ne pogađa, ali čisto hoću vam reći da mi se danas smeju zato što ja hoću da ispričam moju priču, da ja hoću da na neki način probudim i ostale kao što sam se ja probudila,
ali ne da bih ja njih gurala napred, ne da bih ja njih molila da to rade, već da kroz moj primer pokažem da može i drugačije da se živi. Da možemo sebe da prihvatimo baš onakve kakvi jesmo, jer to je polazna tačka skidanju zavese. Ako mi uporno tražimo da mijenjamo ceo svet, a ono u nama ne promenimo, to je onda ne baš tako sjajno za nas. Zašto? Zato što mi ne priznajemo svoju odgovornost. Zato što mi smatramo da nismo mi ti koji upravljamo našim životima. I danas sam napisala 4 jako važne stavke iz knjige Put ka veličanstvenosti, koju ja obožavam, koju mi je bezbroj puta pomenula moja draga prijateljica Daliborka. Od Želje sam isto nešto čula o toj knjizi, imam je, poklonila mi je, sad ne znam sad napamet tačno da li Jasminka ili Ljiljana, uglavnom jedna od njih mi je poklonila tu knjigu, ja sam je pročitala i sada deo po deo pišem iz toga. Zašto? Zato što svi mi imamo strahove, ali ako ne naučimo da se sa našim strahovima suprotstavimo, ako ne naučimo da samo time što ćemo to uraditi, što nam predstavlja strah, da uradimo to za naše najbolje dobro, onda ćemo živjeti u strahovima od strahova i donećemo sebi samo nezadovoljstvo, napade panike, anksioznost, donećemo sebi život kakav mi ne želimo da živimo. A to je samo zato što ne dozvoljavamo sebi da se suočimo sa našim strahovima. Kada sam ja shvatila da to trebam da radim, ja sam išla napred, znam da strah ne može da me ubije. Evo me, živa, zdrava i prava, suočila sam se sa svojim strahovima. Druga stavka je neuspeh. Strah od neuspeha. Ja, kada sam krenula putem ovog rasta, razvoja lične i poslovne prirode, ja sam bezbroj puta pričala o tome da ja nisam imala pojma kako se radi avon, da potičem od ovaca, čuvala sam ovce, ja se toga ne stidim, ja vam pričam da je tako bilo. Ja sam čuvala ovce, ja sam dete sa sela, znači učila sam samo 8 razreda. Kada sam ovdje došla u Italiji, šta sam radila? Kožaru. Nema druge stavke, ili čišćenje ili kožara za osobe koji nemaju srednju školu, koji nisu radili taj deo puta. Ja nisam mogla i hvala dragom tati što mi tada nije dozvolio, jer ne bih videla ovakav način života, da sam završila samo nešto, neku srednju školu, bilo šta, samo da bih to imala. I sada razumem da neke stvari jednostavno su nam izazovi, lekcije u životu i da kada to shvatimo zašto se to dogodilo, da nam se dogodi životna bajka. I onda kad sam ja krenula da radim taj avon, ja nisam imala pojma o čemu se radi. Nije to bio samo prodaja kataloga, evo tebi i to je to. Ti si
trebao da naučiš kakva je osobi kosa, kakva je osobi koža, koje parfeme voli, šta njemu paše, koja je bižuterija, šta bi dodao od toga. Trebao si da saznaš ko voli da kupuje neku kvalitetnu posteljinu, neki peškir, nešto što želi sebi, ali to ne možeš svakome da preporučuješ. Morao si da naučiš sve, jel da? I onda polako krećem drugačijim stazama i što više idem napred, ja sam izgubila strah. Probala sam i ovo i ono i mrežni marketing nije išao. Nisam ja stala, nisam kukala. Ja sam napredovala, išla sam napred. Probala sam da radim Kajanji, probala sam da radim Rain Show, probala sam da radim Herbalife, probala sam neku online prodaju je bilo u pitanju. Onda sam probala Christian Lay da radim. Probala sam, šta ono beše još, Amway. Znači, svašta nešto sam probala. Nisam se bojala neuspeha. Jednostavno sam probala. Ide, ne ide, idemo napred. Dok god nisam naišla na Forever, koji mi je promenio totalno i moje zdravlje i sve ono što sam ja mučila godinama sa energijom, sa kiselinom želuca, štitnom žlezdom, kosa, koža, sve to bilo totalno drugačije. Naišla sam na nešto pravo. Probala sam ja uz Forever sada i da radim naše neko ulje u Srbiji, ali to je bila nemoguća misija. Ja sam ovde, nisam u Srbiji da bih preporučila, da bih to pokazala. Jesam ja ovde uzela i nekima i poklonila nešto i prodala, ali ono što hoću da kažem, da ako nešto ne probate, ne možete znati ni da li je to za vas, ni da li je to uopšte moguće da se radi sa time. Nemojte odmah sebe zaustavljati u neuspehu. Ja to ne krećem zato što neću uspeti. Veliki pozdrav Daliborka, hvala ti što si odvojila malo vremena za mene i hvala ti na tvojim lepim savjetima i na tvojim lepim rečenicama koje uvek kažeš za mene. I htjela sam još da dodam, znači zaborav. Zašto sam napisala tu temu i oko zaborava? Mi jednostavno zaboravljamo na sebe. Zaboravljamo na sebe i dajemo sebe na zadnjem mestu. Dok god budemo tako činili i radili, svi ostali oko nas će zaboraviti na nas. I oni će zaboraviti da postojimo. I oni će zaboraviti da nam pruže pažnju, neku predivnu reč. Razumete li? Znači, probajte staviti sebe na prvo mesto. To je ono najvažnije. Sinoć sam gledala moju dragu Nedu gde je rekla predivne reči o meni, da sam ja neko ko želi napredak, ko se i dalje bori na neki način da promeni ovaj svet. Možda mi je to i greška, možda i nije, ali ja smatram da svi mi, ako oduzmemo sebi strahove, ako sebi oduzmemo strah od neuspeha, ne zaboravimo više na nas, već težimo tome da primećemo sebe u svojim očima, onda će nas i drugi primećivati, onda će i drugi sa nama biti drugačiji, pogotovo naša divna porodica.
Ja u ovoj mojoj misiji imam uključenu cijelu moju porodicu. Svako daje neki svoj doprinos meni da mi bude što lakše i što lepše. Ovih dana moja draga prijateljica Vesna mi pomaže u kući, tu mi je u gostima, pa mi pomaže u kući da bih ja mogla da pišem i da nastavljam moja dela. I to je tako divno, to se osjeća tako jedna divna harmonija. To je nešto, ljudi dragi, fenomenalno. Probajte, ništa nije teško. Vera nije samo u religioznosti, vera u sebe, u svoju misiju, svoju svrhu, ljudi dragi, je nešto najlepše. Vera u zahvalnost. Daliborka je pre neki dan počela, danas nam je 3. dan u zahvalnosti iz magije. Pokrenula se takva lavina magije i zahvalnosti i u mojoj grupi Kako zavoleti sebe, Stella, i ja, i Matea, i Nina. Znači, idemo u tu harmoniju zahvalnosti. Zahvalimo, ljudi dragi, živi smo, zdravi smo, naša porodica je živa i zdrava. Jeste, izolacija postoji, znači da nas na neki način zatvaraju, ali nemojmo dozvoliti da se zatvorimo unutra. Budimo ono što jesmo. Uživajmo sa našom porodicom, uživamo sa našom decom, unucima. Ako ne možemo da ih zagrlimo uživo, grlimo ih dušom, zovimo ih, govorimo im tople, nježne riječi, ponosa, koliko su oni nama značajni u životu. Osjetite to punom dušom i punim srcem. Vidjet ćete da to stvara samo još veću harmoniju, još veću bajku. Ja sam od sebe stvorila totalno drugačiju osobu. Možda sam ja takva trebala da budem uvek. Ja sam bežala, ljudi dragi, od svog pisanja, koje sećam se još kao dijete. Obožavala sam da pišem, da učim, da čitam. Kada sam pokrenula ponovo lavinu pisanja, meni je to toliko lepo, lako, toliko sam zadovoljna što sam se tome vratila. Verovatno je sada bilo vreme tome. Nemojmo dozvoliti da nas strahovi parališu, da zaboravimo na sebe, da ne verujemo u sebe i u svoje sposobnosti. Nemojmo dozvoliti da cijelog života držimo pod ja govorim to konjske ne znam sad da ih nazovem, ali ulare one gde ne smeju da idu levo desno da gledaju. Znači, nemojmo tu zavesu dozvoliti. Otvorimo širu sliku života i vidjet ćete da je život još bolji i još lepši. Gledajmo na život kao nešto, neki poklon, nešto bajkovito, harmonično, jer život jeste takav. Kada maknemo fokus sa strahova od neuspeha, sa ono što zaboravljamo sebe, što ne verujemo sebi. Ljudi dragi, kada to maknemo iz naših života i pokrenemo sreću, radost, zadovoljstvo, zahvalnost, totalno drugačiji život vidimo.
totalno drugačiji. Nema veze u kom smo izazovu, koju lekciju živimo i šta je ono što nas zaustavlja. Ne zaustavlja nas niko, mi sami sebe zaustavljamo. Pre 2 godine, još malo je taj period, pre 2 godine moje dete je bilo u komi, pala je u kliničku smrt i 13 dana kome. Ja nisam pala duhom. Znate zašto? Zato što bih tako ubila svoje dete. Tako bih zamišljala neke ružne scene, nešto ružno, a meni to nije bilo potrebno. 3 puta sam pila valerijanu i bacila sam to, videla sam da postajem zombi. Da li mi je to potrebno? Ili je detetu bilo potrebno da budem blizu, da je podignem iz tog kreveta? Dolazila sam kući, plakala sam, izbacivala sam iz sebe ono što me je bolelo i gušilo. Nisam držala u sebi. Molila sam, čitala sam takve molitve koje mi je dala moja draga Sneška iz Verone. Znači, ja sam potpuno se posvetila Bogu, veri i verovala sam da moje dete može da se probudi iz toga. I evo je, sasvim je sve u redu. Bubreg će doći onda kada za nju bude najbolje. Ili će možda nešto drugo da se dogodi i da ona bude totalno drugačijeg zdravlja. Ja verujem u to i znam da je moguće. Moja starija ćerka isto imala jako teških zdravstvenih problema. Evo je sada, uživa sa svoja 2 anđela, prava je domaćica, ide ka njenoj svrsi, ka njoj, hoće da postane joga učitelj. I to će uspeti zato što je osetila srce. Hvala tebi, Snježana, predivna si ti. Tako da, ljudi dragi, nemojte misliti da ja ako vam pričam ovde pozitivno, pišem pozitivno, idem u lajvove i govorim vam o sebi i o svom životu i kako sam ja to promenila. Nisam ni ja neko koji nema izazova i lekcija, ali ja tražim rešenje, ne tražim dublji problem, tražim izlaze, rešenja, a to je ono najvažnije. Svakome se desi izazov. Da li će ga brzo rešiti ili će ga traljati, to sve zavisi od nas isključivo. Ne zavisi od problema. Nekome je veći problem, veći izazov i on ga čas okrene u svoju korist. A nekima je malo, micno, neki mali izazovčić ogromniji od kuće. Zato što u sebi nije pronašao sebe. Zato što u sebi ima još napakovanih strahova, napakovanih nemira, nervoze, nezadovoljstva. Meni to ne treba. Ja se sa tim suočim. Kada naiđe dan nervoze, dan nemira, ja se pitam odakle potiče, da li je to moje. Sada imam ovu bars tehniku i kroz nju čistim svoju energiju, čistim sebe i doprinosim ljudima da se osjećaju i oni bolje. Kroz moje tretmane, kroz moja videa, kroz moje pisanje. Imam bezbroj potvrda da ljudi čitaju, da osjećaju ono što ja pišem. Ja sam presrećna što barem jedna jedina osoba kada pročita osjeti se lepo. Ja se osjećam zahvalnije i lepše
zato što se budi još jedna divna duša. Nije ovo ništa loše što mi motivišemo sve vas, što je to draga Neda na svoj njen neki način govori o svom životu. Daliborka, Željko, Ana, ima nas bezbroj nas ima. I treba da budemo još više i treba još više buđenja ovom narodu, jer smo ušli u strahove, u ljubomoru, zavist, mržnju, a to nam samo uništava živote i drži smeće u nama, držimo sebe u ježa i ne možemo da stvorimo lepe situacije u nama. Ne možemo da pročitamo nešto pozitivno zato što nas to guši. Zašto? Zato što to sebi ne dozvoljavamo. U tome je poenta svega ovoga što ja pričam ovde. Nisam ja vrtnula s mozgom. Nisam ja doživjela ništa što bi me dovelo da loše nešto radim. Upravo suprotno. Trudim se da svojim primjerom pokažem da je vrlo moguće i sa velikim izazovima i sa jakim lekcijama da se živi harmoničan život u bračnim vodama, sa porodicom, sa roditeljima, sa braćom. Ja jednog brata imam. Nije da smo mi neka sjajna kombinacija, brat i sestra, sporačkamo se mi na brzinu, ali jedno bez drugog ne možemo. Mi ne gledamo popreko jedan drugoga, a to je mnogo važno. Ne stvaramo jedan drugome mržnju i nemir oko sebe. To je mnogo važno. Nisam imala neki sjajan odnos sa mojom mamom, jer moja mama je nestala kad je otac umro. Nije znala kako da se digne iz pepela. Pomogla sam ja na neki način. Nije ona još uvek stabilna u tome, ali ja sam presrećna što sam uspela koliko toliko da je dignem iz pepela i da shvati da treba da živi, a ne da gleda u ono što je se u prošlosti dogodilo. Isto tako, sa mojim suprugom, apsolutno totalna harmonija. Znate zašto? Otvorenost, iskrenost u svemu. Otvorene karte, dogovor, kuću gradi. Ni jedan, ni drugi ne komandujemo. Apsolutno nemamo za tim potrebe. Dogovaramo se, pričamo o svemu i o najmanjim detaljima i o ovome što ja radim. Apsolutno sa njim sve pričam. Tražim mu savjet. Ponekad samo mu kažem: ljubavi, zagrli me. To je ono što osjećam, da me snažno zagrliš. Znate šta on radi? Ne pita me zašto. Samo me čvrsto zagrli i ne pita zašto. A to je jako, jako važno. Sa mojom decom isto imam fantastičan odnos. Svako ima pravo da kaže ono što misli. Moj zet, ja njega poštujem i cijenim isto kao mog mališu, isto kao mog sina. Isto i on kaže njegovo mišljenje, delimo i zadnje ono što imamo. A to je jako, jako važno. Moje unukice obožavaju me, moj unuk isto. Ja sam ovo za svakoga, ovo. Kome želi, ovo sam ja.
ko ne, njegovo je sa tetkom, jedinom osobom koju još imamo, ja i moj suprug. Tetku obožavamo, zovemo je. Kad je se desilo, bila sa nogom, bila sam spremna da odem kući za Srbiju, da budem uz nju, da joj pomognem. A to je ona itekako zahvalna na tome i mnogo mi je drago zbog toga. Sa njenom decom sam isto u fantastičnom odnosu, sa njenom snajom, sa njenom ćerkom. Njena ćerka doprinosi i ona u nekom dijelu onoga što može u mom radu. Svi mi se dopunjujemo na neki način. To je ona harmonija o kojoj ja vama govorim. Svako živi svoj život na neki način, a svako pomaže onoliko koliko može i doprinosi da se osjećamo harmonično, u miru kada smo zajedno, da se jedva vidimo, a ne da jedni druge gledamo popreko i da gledamo kako ćemo jedno drugom odmoći, a ne pomoći. To je ono o čemu ja vama pišem i govorim. To je ono što ja živim. O tome sam sanjala dok sam imala loše detinjstvo. Ja sam sanjala harmoniju u mojoj porodici. Ja sam stvorila tu harmoniju. Kreirala sam tako nešto. Svako to može da uradi samo ako poželi. Dovoljno je otići do ogledala i reći: prihvatam sebe ovakvu kakva jesam. Prihvatam odgovornost za moj život i za ono što ja jesam. I desit će se magija. Vidjet ćete da će se desiti magija. Pitajte vaše srce šta je ono što želi vaše srce. Kada sam u martu stigla do jedne raskrsnice gde sam mislila da li je vreme da se pokrenem u ovim vodama, da li je vreme da se pokrenem drugačijim radom u Foreveru, sa drugačijim radom na sebi, kroz pokazivanje na neki način svog primjera. Ja sam pisala poruku mojoj dragoj Daliborki. To je ona u svojoj knjizi Kad srce govori i napisala. Pitala sam je nešto što ja tada nisam znala kako da odgovora. Ona mi je rekla: sledi svoje srce. I ja sam to uradila. Sledila sam svoje srce. Sada radim posao koji obožavam. Bavim se tim barsima gde osjećam se fantastično dok doprinosim divnim dušama da se probude, da bace svoje emocionalne blokade. Sada ja živim svoju svrhu govoreći vama svoj primjer i kako sam ja do ovde stigla. I sada na putu je i moja knjiga, moja životna priča, koju sa toliko emocija i ljubavi pišem za vas, gde govorim totalno ogoljeno o svemu onome kako sam došla iz
očaja i nezadovoljstva, uloge žrtve, nemoći u ovo što sam danas, u ovu Zveki koju, Silvi, ako budeš gledala, ljubim te, ti si mi dala nadimak Zveki i ja sam ga preuzela da to bude neko moje umetničko ime Zveki. Ljudi dragi, evo, danas sam ovoliko htjela da vam kažem. Drugi petak bit će nekih drugih tema, možda i dubljih, a kada bude bilo vreme za objavu knjige, znaćete, poklonit ću onima koji su dragi mome srcu. I znam da će mi biti podrška ne samo za tu knjigu, nego i za one u budućnosti. A zahvalna sam moj dragoj Daliborki, Katarini i najviše sada mojoj ćerki Moniki, što su mi doprineli da ja shvatim da stvarno želim da ta knjiga izađe što pre. Ljubim vas sve puno i pomislite samo kakve su vam misli, takav vam je život. Hvala svima što ste gledali, hvala svima što ćete možda gledati kasnije, hvala svima što me pratite, što me podržavate, lajkujete, pišete, komentarišete, pratite me u mojim divnim grupama Moć ogledala i Kako zavoleti sebe Stela, a pratite me i na mom YouTube kanalu Zvezdana Milojković. Ljubim vas još jednom sve puno, kakve su vam misli, takav vam je život.